Nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Na moje veliko zadovoljstvo meni se pridružio gospodin Dragan Đilas, kandidat za gradonačelnika Beograda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan, Iva. Kako ste? Evo, nije loše. Malo je hladno, ali izdržao. Da, gospodine Đilas, evo, toliko pitanja ima da ja ne bih gubila vreme na te neka opšta pitanja. Hajde za početak, zašto ste se vratili u politiku? Koji je osnovni razlog? Pa najiskrenije zato što želim da nastavim da živim u ovom gradu. Mislim, nije tajna, ja imam mogućnosti da odem odavde i moja starija deca trenutno su u Londonu, tamo su sa svojom majkom koja tamo radi i mogu bi da odem, ali ja zaista želim da ostanem ovde, da živim ovde, želim da vidim ljude koji veruju da će sutra biti bolje, ne želim da gledam samo namrštena lica, ljudi koji teško žive, želim da pomognem da se živi bolje, da napravimo nešto do ovog grada, da neke stvari vratimo koje smo imali, neke nastavimo. Ja mislim da svi koji živimo u Beogradu mnogo volimo ovaj grad i mislimo da je najlepši grad i teško nam je da odemo odavde i hoćemo uvijek da se vratimo. Svesni da ima neki gradova koji možda imaju lepše zgrade, mislim, koji su manje puta bombardovani od nas, to i nije tako teško, mislim da to najviše puta uništavani, razrušeni. Ali volimo ovaj grad, volimo ljude oko nas, volimo što u nekim situacijama pokažemo da smo najbolji na svetu, mislim. I zato želim da s onim što ja znam, a mislim da znam taj posao gradonačelnika, da napravimo od ovog grada nešto bolje nego što je danas. Da, postoji neki grad koji ima nakaradniju, a skuplju fontanu od našeg. Pa verovatno. Kad već pričamo o tome šta se Beograd ima. Moguće da postoji, mislim. Ko zna šta sve postoji u svetu? Mislim, jednostavno, znamo sigurno da ima i lepših. Mislim, cela priča fontane je napravljena na jedan potpuno pogrešan način. Od jednog trga, kakav je Slavija, gde je bila ideja da se naprave podzemni prolazi da bi se ubrzao tok saobraćaja, da pešaci ne prelaze tamo, da se ne zaustavlja saobraćaj, da se ne pravi gužva. Od ideje kako da kroz te prolaze prolazi neka svetlost, mislim, ljudi vole vide prirodnu svetlost. Pa od ideje da postoji fontana, pa da ta fontana bude možda kao što je u Barceloni, kao što je u Dubaju, u mnogim gradovima, zaista da bude muzička, da ti vodoskoci prate muziku, da zatvorimo taj trg subotom nedeljom uveče, kao što se zatvori u Barceloni, pa da priđu ljudi, da to vide, da čuju, da se slikaju, da uživaju, da napravimo pešačku zonu do Knez Mihajlove. Pošto znate, mi u Beogradu nemamo veliki trg, ovde je turska arhitektura, sve je sabijeno, to je jedini koji nam je ostao. Dođe se od toga da neko napravi neku fontanu koja je svetli u nekim bojama, pušta muziku preko razglasa koja nema veze, ni sa čim se tamo dešava. Pa onda je svaka fontana muzička, dođu klinci sa dva ona uređaja, muzička, puste muziku i ona je muzička, nije to ideje. Znači, svira muzika dok idu automobili, pa kome to pada na pamet? Znači, mislim da smo propustili šansu da dobijemo još jedan veliki trg. Zamislite vi sad, evo, subota, nedelja, april, maj, juni, 30 stepeni, zatvorite saobraćaj, pošto da može da se zatvori saobraćaj u Beogradu, u tom delu nije neophodno, i dođe 15.000 ljudi koji tu šeta, napravimo događaje, da sve bude prelepo, malo se osetimo ponosno, srećno. Umesto toga mi dobijemo to što smo dobili. Ali nije fontana ključna stvar u Beogradu, verujte mi. Ona se samo sad najviše vidi. Neću ja da kažem, nije dobro da se nešto radi u Beogradu. Pa kako to da kažem, kad ja mislim da se u moje vreme puno radilo? Ne, ja hoću da kažem da pre sve treba se radi sve u isto vreme. Pa to da svako zna da se radi preko leta, a ne u zimi, pa zatvorite 5 bulevara, 2 mosta. To je neki odnos prema građanima koji nije dobar. I te stvari treba menjati. Znači, pa je malo drugačije to da radimo. Napravimo neki plan, da nam ne kasne ti projekti kao što sad kasne. Svašta se na kraju krajeva slavi iscrtaju te trake, mislim, one linije, pa se ljudi sad zbunjuju. Nisu to dobre stvari. Ja mislim da Beograd ne ide u dobrom smeru, da se radi pogrešno i želim to da promenim. Zašto? Da li ne postoje stručni kadrovi u trenutnom timu koji vodi Beograd? Ili prosto se radi o nečemu drugom, da neko možda ne želi, nema volju, ima neke druge interese, a ne zastupa interese građana? Šta je u pitanju? Ja mislim da ljudi najviše greše iz sobstvenog neznanja. Da malo ko namerno greši, nego da nas ljudi ne znaju. A znate kako, kad ne znate... Pa to je najopasnije, gospodine Đilas. Pa jeste, ali iz tog neznanja onda ide i bahatost, i arogancija, i vređanje, i omalovažavanje onih koji drugačije misle. Znate, vi, ako vi znate da radite dobro vaš posao, pa vaš ošte ne interesuje šta drugi ljudi o vama pričaju, vi znate da je to dobro. Ako vodite nešto, uvek treba da vas slede zato što veruju da vi znate posao, a nešto moraju po naredbi.
da vas sledi. Znate, ja sam se malo počeo plašiti za Beograd čim je krenula prva ozbiljnija stvar, a to je bila rekonstrukcija ulice Vojvode Stepe, kad sam shvatio da je neko izmislio da dve velike trake u sredini budu samo za tramvaje, jedan prolazi u 10 minuta, a dve pomoćne male budu za automobile. Nije to bila ideja projekta. Znači, projekat je promenjen. Srednje trake su trake i za tramvaj, ali i za automobile. A ne na obelite žutom linijom, naplaćujete kaznu ljudima koji tamo žive, oni se provlače. Svi projekti koje smo ostavili su, nažalost, promenjeni, osim projekta Bulevara oslobođenja od Slavije do autokomande, gde je dodato još jedna traka i koliko vidim, on funkcioniše. Sve drugo je nešto menjeno. Zašto? Minje? Pa ne, zato što ovde ljudi se ponašaju kao, znate, kada dođe majstor u kuću, nešto popravi, ona se uvek pita, kaže, jao, ko vam je ovo radio? I mi moramo u jednom trenutku da shvatimo da neke stvari ne možemo na taj način više da radimo i da gledamo, nego da uzmemo ono što nas je zateklo dobro, da nastavimo i da damo svoje stvari. Zato ja ne volim da pričam, moja politička filozofija nije identična onoj koja sad ima vlast. Mi imamo jedinu vlast na svetu koja u kampanji sa pozicije vlasti ne priča 99% o tome šta je radila, uradila, koliko je stvari napravljeno, koliko je pomoglo građanima, nego priča o političkim protivnicima. Ovog trenutka priča uglavnom samo o meni, koji sam bio na vlasti pre 4 godine. Pa čekajte, zar nije logično da vi umesto nekih slika koje iznosite stalno od pre 15 godina, niko ne zna o čemu se radi, eto, oni svaki put uzmu, donesu i vi ću joj pogledajte ovo. Pa sad nije logično da uzmete ovu drugu sliku i kažete, a pogledajte šta smo mi uradili. Poštovani Beograđani, evo, glasajte za nas, mi smo napravili to, to, to i to, sa nama je to bolje. Pa zar nije to ideja sa pozicije vlasti? Ja nikad nisam vidio kampanju da vlast priča samo o nekome ko je opozicija. Ja to ne razumem, zaista. Ja bi to radio. Ja bi donao pa bi rekao, ovo su slike, mi smo... A dobro, kad biste imali čime da raspolažete. Pa dobro, ali evo, vi ste sami postavili to pitanje. Znači, zašto to radite? Pa vratno zbog toga što nemate šta da pokažete. I sad vi očekujete da ja budem, ne znam šta, ljute, da mrzim to ko priča laži o meni, da mrzim sve te po tim tabloidima koji šta sve neće da izmisle o meni, više ne mogu da verujem, to ne čitam. Obično dam advokatima, oni tuže, dobijemo te neke oštete, uplatimo humanitarne svrhe, idemo dalje. Ali šta dobijete time? Šta dobijete time što stalno sa pozicije vlasti na televizijama vedeš vidite neku agresiju? Svi smo neprijatelji. Sad ja mislim drugačije od vas kako treba da se razvija Beograd i ja sam vama neprijatelj. A što? A što smo neprijatelji? Pa nismo. Neprijatelji smo ako ja ću namjerno srušim ovaj grad. A ne ako verujem da može drugačije i bolje. I onda dobijete agresiju i onda se svi pitaju što se ova deca tuku po školama, po dvorištima. Pa kako oni slušaju to? Oni slušaju, dođe čovjek koji je potpredsjednik najveće stranke i kaže za ženu, za suprugu kandidata za predsjednika da je šef narkomafije. Pa čekaj, pa čovječe, šta se tebi desi u glavi da ti tako nešto izgovoriš? Evo, neću, naravno, pominjem imena. Da, znamo kako mislite. Ali zašto, kako možda kažeš tako nešto? Šta ti se desi? Je li to neki virus koji zavlada tamo kad uđete u tu stranku, mislim, pa svi tako počete da pričate? Zašto to? A onda njegov predsjednik kaže, malo se zaneo. Pa čekaj, bre, nije se zaneo, nešto s njim nije u redu kad možeš to da kaže. Pa to je izađi, bre, kaži šta si uradio, kaži šta ćeš da uradiš, brani to što radiš, daj argumente, omogući nama da osim na našoj televiziji možda odemo još negde nešto da kažemo neku ideju. Pa piće valjda bolje onda u zemlji ako tako razmišljam. Malo čas sam vam rekla da sam na jednoj privatnoj televiziji gledala dokumentarac o vama i to je neka medijska hajka koja je počela onog trenutka kada ste vi rekli, e, ja ću se kandidovati za gradonačelnika Beograda. Zavladala panika. Ma još nisam ni rekao bio. Ja sam samo razmišljao o tome najiskreniji. Ja sam čovjek koji se do 2014. bavio politikom. 92. godine, 91. sam učestvovao u protestima 9. mart, Česma i tako da. 92. studentski protest gde smo dobili da budu ponovo izbori. Nažalost, opozicija se nije ujedinila, pa smo imali još 8 godina vlast kako smo imali. Pa onda došlo je 96. smo opet demonstrirali i tako dalje i tako dalje. Pa 5. oktober, svi smo to neko učestvovali. Ja sam rekao, kad su me zvali 92. da uđem u politiku, da ću ući kad budem završio fakultet, pre svega sam nešto počeo, pa daj da završim. I kad budem finansijski u takvoj situaciji da ne možda me kupe ljudi, mislim, nemoj da se ljutite, ali nažalost to se danas dešava izuzetno. I onda sam, kad je došao Boris Tadić i ponudio neku politiku u ono vreme da nismo neprijatelji, da se ne mrzimo, da jednostavno to što vi mislite drugačije, glasite za drugu stranku, ne znači da treba budemo najveći neprijatelji zbog toga. Ja sam prepoznao tome nešto što ja verujem.
Da, jesno i mi u Srbiji treba se oko svega, oko čega možda spajamo, a ne samo da se svađamo na zadovoljstvo svih onih koji oko nas nam žele loše. Ja sam ušao u tu priču, znači 12 godina posle toga. I bio sam 10 godina. I imao sam sreće da volio sam naravno kancelariju predsjednika Srbije, putovao po Srbiji, pomagao se grade neke škole, neka obdaništa. Znate, tad sam i upoznao Srbiju, vidio neku decu u nekim mestima. Ne znam da ste znali, u ono vreme toliko bilo mesta po Srbiji malih u kome nisu imali ošte mogućnost gledaju televiziju, samo neke satelitske programe. Pa smo davali, dobili smo kao donaciju neke one, tad je počeo Total TV, šta je, pa onda u škole oni to gledaju prepodne, deca gledaju crtaće, a uveče se okupe da gledaju utakmice i tako. Mislim, malo nešto radili. Pravili neke škole, obdaništa po Kosovu i tako dalje. I onda sam postao gradonačelnik Beograda. I taj posao gradonačelnika je jedan prelep posao. Znači, vi gledate vaše sugrađane, slušate šta vam oni govore, uradite nešto, zakrpite neku rupu ili napravite obdanište, vi znate to obdanište će neka deca ići, sad imaće mesta, pa će onda njihovi roditelji biti zadovoljni, pa će svi biti... I vi možete nešto da radite. Ja sam tako se bavio politikom, me je tako politika interesuje. Onda sam 2012. doživeo da sam najveći i najgori na ovom svetu, svaki dan te novine, mediji, televizije napraviš od mene svašta. E onda kad sam rekao više neću se bavim politikom, onda više nisam bio najgori. Onda sam jednom postao neko ko je okej potpuno. Onda dok sam bio košarac, isto sam bio okej. Onda onog trenutka kada sam počeo da razmišljam o tome da se ponovo vratim u tu politiku i neki ljudi me zvali, rekli, ajde, bio si dobar, mislim, mnogo dobrih stvari si uradio, promenit ćeš ono da nije bilo dobro i tako dalje. Tvoj ženski mozak je dobar za ove stvari. I onda kreće opet sve isto. Opet niste dobri. Opet sam najgori, opet ne znam šta će sve da se izmisli. Ali rezultate, gospodin Đilas, niko ne može da vam ospori. Imali smo priliku da jedan novinar sedi u studiju, iza njega je slika mosta, novog mosta, i dalje njega tako zovemo, a priča najružnije o vama. I kritikuje sve ono što ste vi uradili. A da vas pitam. A iza je panorama. A da vas pitam, ali ima on šta da stavi iza sebe? Pa ne znam. Pa ima, ja ti stavio taj most. I sve priča šta god hoće. Mislim, ljudi koji žive pre svega na Novom Beogradu treba da pređu na ovu stranu reke, odu na Bavno Brdo, ne znam, treba 7 minuta, mislim. Taj most, pre svega, da vam kažem stvar, najzaslužniji taj most je Nenad Bogdanović. Znači, on je bio gradonačelnik koji je pokrenuo to i gospodin Nikola Hajdin kao predsednik Srpske akademije koji je izabrao kako most treba da izgleda. Koji meni, kad sam postao gradonačelnik, pošto ništa nisam znao, kao što niko ne zna ništa osim njega o gradnji mostova, uglavnom nekoliko ljudi zna u Beogradu, u Srbiji, on je gradio po celom svetu, on mi čovjek objasnio i zašto je most takav i rekao mi da se cena mosta određuje po ceni kvadrata mosta kao cena stana. Tako mi je objasnio rečenici, pošto je čovjek prepametan, predsednik Srpske akademije, prostor, mislim. Znači, stvarno čovjek, jedan genijalan čovjek, 15 mosta u svijetu napravio njegovih. On mi je rekao, mladi gradonačelnik, tad sam bio još mlad, 41 godinom, najmlađi gradonačelnik u istoriji Beograda. Znači, on je čovjek rekao tad meni, znate, to vam je kao dvosoban stan, možda ima 50 kvadrata, možda 70, ali vi ne kupujete po tome koliko ima soba, nego po kvadratima. Tako si i most. Evo, kaže, donet ću vam 15 mosta u Evropi poslednjih koji su pravljeni, i vidjet ćete da je ovaj naš najjeftiniji. I stalno čovjek donese i ja kažem, pa onda da ga gradimo. Znači, stalno pravimo ludilo toga, koliko košta most. Pa ima državni revizor, znači, evo dan danas je čovjek revizor, radili analizu, rekli, košta 161 milijon evra. Toliko smo ga i platili. E sad, za nekoga kad kažete 161 milijon, to deluje ogromno. To deluje, wow, koliko je to para. Za mene ne deluje, pošto, kako da vam kažem, ne znam ni koliko je koštao neki most u Mađarskoj, koliko što u Nemačkoj, ni u Americi, ja znam, ovaj imali smo tender, Evropska banka ga finansirala, odredili ko će da radi, oni ga uradili, ali na kraju krajeva, je može neko da ga odnese sad? Pa ne može onoga tamo. Samo treba da nastavimo da gradimo, ne da stanemo kod petlje hipodrom, kod Miloša Konaka, nego napravimo bulevar pored pruge da ide dalje ka Rakovici. Ne da stanemo sa tim. Znači, ja mislim da bi bilo dobro kad bi svako pokazao nešto šta je uradio. Ja slike nositi neću, nemojte se ljutite, mislim. Ja slike baš nešto ne nosim, mislim. Nosim slike dece i meni voljene osobe, mislim. To nosim u telefonu, u čaniku, ne nosim druge slike. A idem na emisiju da mašem slikama, kako da kažem, meni je to neko bez veze, mislim. Ja to ne slab sam u tome, mislim. Što vam je bez veze? Pa ne znam, evo, ja pitan ljude, Beograđani, vi znate postoji taj most, pa znate. Pa što ja sa vama da slikam taj most?
Kad sam došao 2008. gradonačelnika, imali smo 10.000 dece na listi čekanja. Za 4-5 godina napravili smo 45 obdaništa i 14.000 dece smo upisali tamo. I sad, znači ima 30.000 roditelja otprilike. Pa oni znaju da deca imaju mesto u obdaništu. Pa što sad ja slikam, pokazujem slike tih obdaništa? Znaju ljudi koji idu u domove zdravlja da postoje. Znaju tamo da smo napravili osnovne škole da postoje. Mi treba da se bavimo time. Znate, u tim godinama ljudi su došli, zaključili su malo i zbog toga što je grad pomagao, pa svaka trudnica ima punu platu, pa porodilja ima pomoć, pa pričamo o vantelesnoj oplodnji, pa gradimo obdaništa, pa damo besplatne udžbenike za decu, pa razmišljamo o mladima, gradimo neke stanove da mogu da kupe po ceni izgradnje. I onda su ljudi počeli da imaju više deca. I nama se povećao broj dece u Beogradu skoro 5.000 po godini. Ali znate šta to znači? To znači da posle 3 godine imate 5.000 dece više kandidata za obdaništa. A za 6 godina, pošto ide godina po godinu, je 15.000. A onda prva stiže generacija za osnovnu školu. To znači da ćete u Beogradu za 11 godina od 2008. Već imati ozbiljan broj dece u osnovnoj školi. Pa za 15 još više. Znači, napravimo nove osnovne škole. Evo, na Novom Beogradu toliko se pravi naselja. Jel ima neka nova osnovna škola? Pa nema. Čekaj, na Vojde Stepe je napravljena jedna škola i jedno obdanište još u moje vreme i tu se stalo. Tamo su hiljade stanova mladih ljudi. To treba da radimo. To je ono što ja hoću da radim u Beogradu. Brinući se o ljudima, ne primamo mi školu da bi ona stajala, nego da bi neka deca tamo bila srećna, toplo, dobri uslovi, roditelji znaju kad ih ostave, nastavnici dobrim platama, to danas nije slučaj. Ja zbog toga hoću se bavim ponovo tim poslom i politikom. To je moja ideja. Ova vlast došla je na talasu nekih lažnih obećanja koje i sada imamo priliku da čujemo. Ono što smo slušali 2012. godine, vrlo sličnu priču, ako ne u nekim segmentima, i isto slušamo sada. Priča o metrou. Koliko je ona realna? Pa meni je žao. Mi bi danas, vi i ja bismo danas pričali, pošto od 2018. godine, vi biste mene pitali, a što se brže ne gradi ova prva linija, malo mi deluje, ti radovi nisu tako brzi. Ja bih vam rekao, nemojte se brinete, gospodice, nijedna stvar koju smo u Beogradu gradili, nijedan dan nije zakasnila. Pa smo Bulevar Kralja Aleksandra radili 24 sata, 3 meseca, 3 meseca u 2 smene, pa smo ga završili umjesto za godinu i po dana za 6 meseci. Pa pitali smo tamo ljudi, hoćete da vam radimo dan i noć pod prozorima, ali da bude 2 godine. Oni su rekli godinu i po, rekli su bolje radite, pa smo ga završili na vreme, pa smo radili most na vreme. Pa nikad ništa nije zakasnilo. Mi smo metro imali, ne mu kažem, gotov. Ali san Beograđana, pošto je to i moj san, da dobijemo metro, pokažemo da smo pravi grad, kakav smo mi Velegrad bez metroa, mislim, je bio jako blizu. Mi smo, ja kad sam postao gradonačelnik 2008. godine, dao sam ja tad neke malo obećanja koje ljudi nisu shvatili. Ja sam rekao za 4 godine možda da se izgradi, ali kad počne da se gradi, pa su mislili možda 4 godine bude gotov, ok, neoprezna izjava. Ali mi smo, znate, došli, ja sam došao u gradsku skupštinu da je bilo puno stranaka. I svi su se svađali, kakav metro, mislim, ja kažem, dobro, ajde odemo do Beča da vidimo kako izgleda tamo metro, imaju ispod zemlje, imaju iznad zemlje, imaju ono da se napaja od ozgo, da se napaja i šine. Sve stranke daje, ljude, sednemo u autobus, novinarima, Beč nas primi, imamo sjajnu saradnju sa njima kao Beograd, pokažemo sve to, vratimo se, dogovorimo se, bit će pravi metro, ići će od Zemuna i Novog Beograda, spoji se kod one željezničke stanice Novi Beograd, pređe reku, to je iznad zemlje, ispod ide kroz centar grada, gore do vrha bulevara, do ustanovi. I to je prva linija. 2016. počinjemo gradimo prvu liniju, dok gradimo prvu 4 godine, pravimo projekat druge, od Vidika, od Sažarka, od Banova brda, kroz centar grada, spojimo se tamo negde kod pravnog fakulteta, taj krst i nastavi ka Karaburmi. Obezbedimo pare od francuske vlade, 500 miliona evra, obezbedimo novac od Evropske investicione banke i IBRD-a, kredit na 25 godina, 0,2-0,3% kamate. Napravimo stručnu grupu koja vodi i predsedava profesor Vukan Vučić, naš čovjek koji živi u Pensilvaniji već 30-40 godina. I krenemo u to. I onda dođu neki ljudi i kažu, ma ne, to je bez veze. Ma ne, pravit ćemo ga od Makiškog polja, gde sad niko živi, tamo ne živi, ali kad napravimo metro živeće, iće kroz Beograd na vodi koji treba bude gotov. Evo sad mi da sedimo i da pričamo kako tu preko puta vas je gotovo, tamo nema ničega i dan danas, i na kraju će da ide do Ade Huje da niko ne živi. Pa to će biti jedini metro na svetu koje spaja nikoga i nikoga. Metro se gradi gde ljudi žive, pa onda kako se širi grad, tako metro ide dalje. Nikad ne završavate metro projekat, nijedan grad nije stao s izgradnjom metroa. Ali ne pravite tamo gde nikoga nema. Nažalost, zbog toga što se odustalo od tog projekta, koji su neki stručni ljudi, nama su dolazili
predstavnici Beča, Minhena i misli Madrida i Španije nam kažu kakav metro da pravimo. Znači, sa nekim stručnim ljudima smo to radili. Mi smo na kraju došli do toga da se toga odustalo, da se priča će krenuti ta prva linija kao da se gradi 2020. Neće, vam potpisujem, pošto ništa nije urađeno. Izgubili smo još 5 godina. Bez metroa nema rešenog saobraćaja u Beogradu. Nemojte misliti da možemo da sprečimo, možete napraviti još 3 mosta, mislim, ali samo dovedete saobraćaj sad u centar grada, mislim, nema tu. Znači, moramo da napravimo metro da bismo te gužve koje su danas velike smanjili. Je to najveći problem u Beogradu danas? Pa jeste, mislim, najveći problem je, ja mislim, osim toga što ljudi loše žive, su male plate, su veliki troškovi, najveći problem je saobraćaj. Mislim, ja ga tako doživljavam, posebno ako zatvorite 2 mosta u isto vreme, i Slaviju, i Ruzeltovu, i Bulevar Oslobođenja, pa dobro bre, 4 godine ste imali, pa niste mogli jedno po jedno da gradite, nego sve odjedno. Ali, okej, evo, sad je završeno, kako je završeno, nema veze, gotovo je, sutra ćemo imati problem šta s tom Slavijom, pošto tamo ništa nije rešeno, pa ćemo nešto smisliti kako ćemo da ipak napravimo da to na nešto liči i da ima neku svrhu. Ali jednostavno morat ćemo da počnemo da izgrađujemo, da radimo taj metro. Nema tu druge priče. Zato kažem, najveći problem je to i problem su naravno što ljudi imaju male plate. Mislim, problem je što je bezbednost u gradu jako niska. Problem je što se ljudi ubijaju na svaki dan, pucaju, mislim, neki ljudi u neke. Ja se pitam, pa ko sedi u zatvorima ako su ovi toliko van zatvora, svi kriminalci, ne mogu da shvatim baš kako to izgleda. Zašto se tako dešava? Nekako mi deluje tamo onom Nišu svaki dan, svaka dana neki automobil. Pa da, ovde se puca svaki dan, mislim, ljudi, strašno, deca se tuku na ulici, ljudi su nervozni, ta agresija se svuda raširila u celoj državi, naravno i u gradu, u Beogradu. Ljudi loše žive, ja sam rekao, dobro, ajmo da napravimo neke promene. Dobro. Znači, daj da vidimo kako možemo da ljudi bolje žive. Znači, jedna od osnovnih stvari jeste da imaju veće plate. Mislim, to je valjda logično. Evo, mi ćemo kao grad sigurno ovo sve vratiti. To nije problem. I da pomognemo porodiljama i trudnicama, i damo besplatne knjige, i obdanište da bude koliko treba, ne da budu listi čekanje. Zgradit ćemo, 10 godišnje ćemo da gradimo i kao smo gradili pre i za 2 godine ćemo da rešimo taj problem. Znači, uvešćemo opet pomoć penzionerima da mogu da ipak malo bolje žive. I sve će to da bude u Beogradu. Mislim, nije to sporno, ali moramo da imamo dalje. Ja sam rekao, dajte tu gradsku policiju da mi garantujemo Beograđanima njihovu bezbednost, da platimo te ljude koji tamo rade. Dajte te ljude u školstvu i zdravstvu. Nema niko da se ljuti. Ali 40.000 dinara u Beogradu koliko ima nastavnik, nije istih 40.000 koliko ima neko ko živi i radi u Beloj Palanci. Možda su oni podjednako dobri nastavnici i profesori. Ja stvarno neću tvrdim da je ovde sve bolje nego tamo. Zato i tamo neko radi iz ljubavi, mora imati ljubav prema deci da biste taj posao radili, da izdržite sve što deca mogu i lepo, ali Boga mi mogu i ružno da urade, da ih volite, razumete i sad vi dobijete platu za to. Pa 40.000 u Beloj Palanci ili negde gde je sve jeftinije vam omogućava da ipak nekako živite, mislim. Verovatno da preživite, ali da živite. Jer je to jako mala plata. Ali u Beogradu sa 40.000 ne možete ne preživiti. Jer samo za infostan, za struju, za prevoz vam treba pola ovde plata. I onda sam im rekao, dobro, hajmo sad sve te pare koje država izdvaja, školstvo, zdravstvo i policiju. Evo vi nama prebacite to u Beograd, te pare, a mi ćemo dodatne pare da izdvojimo iz našeg budžeta, da tim ljudima povećamo plate, po moje proceni može između 10 i 15% odmah, i da idemo dalje. Kad mi pitaju, pa odakle te pare, ma kako sad ti to? Pa ja kažem, ja sam to već radio. Ja sam čovjek koji je na kraju osuđen prekršajno što smo davali veće plate vaspitačicama u obdaništima nego što su rekli treba da se daju. To što su kod mene rekli po zakonu sme da bude, ne znam, 23.000, 25.000 dinara. Rekao sam, nemoj se ljutite, ali da neko čuva nečije dete za 23.000, 25.000 dinara, to je besmisleno. Znači, plata će biti 38.000, Ljilja Jočić koji je bila sekretar za dečju zaštitu, dobili smo prekršajne prijave, osuđeni smo, platili smo kazne od 34.000 dinara, ali su te, pre svega žene, imale veću platu 4 godine i ja sam zbog toga srećan. I kad kažem povećat ćemo plate i ovde hoćemo. Znate, u Beogradu mi danas smo potpisali ugovor, odnosno ova vlast, za spaljivanje smeća koji košta 50 miliona evra godišnje Beograđa. 50 miliona evra. Danas ta deponija isto postoji i ona nam je trošak nekoliko miliona evra. Ne kažem ja da ne treba da se reši to zbog ekologije, bezbednosti, ali ne da rešimo tako što damo 50 miliona evra, mislim. To je neverovatno. E pa mi ćemo taj ugovor, odmah da vam kažem, da raskinemo kad dođemo na vlast. Potpisujem to, pošto on sigurno štetan po Beograd, i da te pare preusmerimo da povećamo plate ovim ljudima o kojem pričamo.
Znači, u vreme, kad sam bio gradonačelnik, smo do 45% budžeta, do 300 miliona evra trošili investicije, sad se troši 80. Znači, 200 miliona se troši ne znam gde. E, pa i te pare ćemo da usmerimo na stvari koje su Beograđanima potrebnije. I tako ćemo da obezbedimo da počnu da rastu plate, a kad ljudi dobiju veće plate, onda više troše u prodavnicama, pa onda ljudi koji rade u prodavnicama imaju veće plate, pa neko ko proizvodi to što vi kupite, možda prirodi više, pošto se više kupuje, i dobijete jedan lanac razvoja koji krene dalje. Ovako mi tavorimo u mestu i životarimo i ne možemo nigde se pomerimo. Tako, pominjali ste ujedinjenje opozicije. Ovoga puta se to nije dogodilo. Da li mislite da to može da ima nekog uticaja na krajnji rezultat izbora u Beogradu? Pa vi znate moj stav, ja neću da ga krijem. Ja smatram da ako o ovim temama koje sam ja ovde danas sa vama uz kaficu malo ćaskao i pričao, o svim temama svi ljudi koji su, da tako kažem, na opozicionoj strani, 90% imaju isto mišljenje. Ja sam se zalagao sve vreme da se onda idemo u jednoj listi, jer ako isto mislimo, zašto idemo na pet listi? Pa šta je to najveći problem? Hajde da razmislimo građanima, to im je najveća enigma. I onda kažu, eto, kada opozicija ne može da se dogovori oko najosnovnijih stvari, kako će se dogovoriti oko vođenja Beograda? Pa ja ne znam šta je problem, mislim. Ja da sam mislio će biti problem, ja se zalažem za to, mislim. To smo mi već imali u našoj istoriji. 92. sam ja bio studentski neki lider tamo i mi smo rušili Miloševića, ne baš uspešno, ali smo dobili nove izbore u Srbiji. I tad su mene zvali svi da ja budem na tim listama. I SPO, i DS, ja sam rekao ne, hvala, ja sam student, ne interesuje me to. Ali sam rekao, mislim da treba se ujedinite. Oni se 92. nisu ujedinili. Onda smo čekali 4 godine na nove izbore, pa su onda SPO i Demokratska stranka, Draško i Đinđić i plus Vesna Peš, Građanski savez ujedinili. I mi smo pobedili u Beogradu, u Nišu, mislim, neki 15. grada Srbije. I dobili smo, eto, prvu promenu. E, posle 3 meseca je SPO izdao Đinđića i smenili su ga, pa smo onda čekali još 4 godine do 5. oktobra da se svi udruže da bismo promenili vlast u Srbiji. Znači, to je 8 godina. U tih 8 godina ratovi, ekonomska kriza, 5 maraka plata, kriminal, ubistva, bombardovanje. A sve to smo mogli da izbegnemo. Da su ljudi koji su bili smatrali da Slobodan Milošević, SPS, radikali, Šešelj, Nikolić, da rade loš posao, su se udružili protiv toga. E, na kraju ih je Zoran Đinđić okupio, udružio i vlast se u Srbiji promenila. Mi danas imamo vrlo sličnu situaciju. Mi svi mislimo da ovo nije dobro. Neko mrzi Vučića, neko ga ne mrzi, neko smatra da ovaj nije dobar, ja ne mrzim nikoga, ja smatram da se loše radi u Beogradu i da to treba da se ujedini. I svi hoćemo isto. Svi hoćemo ove stvari o kojima vi i ja sad pričamo. I onda neko kaže, a ne, mi ipak nećemo. Ja sam na kraju rekao, dobro, ako sam ja problem, pa nećete zbog mene da me podržite, hajde da uradimo neka istraživanja, ima tih agencija svaki dan, da vidimo ko je trenutno čovek koga Beograđani će najviše podrže i da svi njega podržimo. Pristali biste da vi podržite nekoga drugog? A što ne bi pristao? Pa ja se ne vraćam u politiku da bi ja bio obavezan u nekoj funkciji, nego da bi se ovde nešto promenilo. A ja ću pomognem kogu god mogu da pomognem. Dobro, imamo onih koji su vrlo isključivi kao Aleksandar Šapić. Ako ne budem gradonačelnik, ne... A ja poštujem svaki stav. Mislim da Aleksandrova ideja iz toga što on želi da vodi to i što jednostavno želi da on bude taj koji usmerava grad, a ne samo lični interes, hoću to pa hoću. Ja tako ne bih rekao kao što on rekao, ali poštujem njegovo pravo da on tako misli, da sa tim izađe pred građanom i će mu reći na kraju koliko ima podrške za to. Ali jednostavno, moja politička filozofija nije tako. Ja verujem da uvek treba razmišljati šta je ideja. Kao što ne kritikujem ljude zbog ljudi, nego zbog njihovih dela. Znači, ja tako isto ne gledam ovde ovu priču kroz pojedince, nego gledam kroz nešto, napravimo svi zajedno. Znate, ja bih bio srećan da u Beogradu dođe neko ko će da gradi pravi metro, ko će da uradi sve ove stvari koje sam ja rekao, doda nešto svoje, što bi ja morao ponovo da radim taj posao? Ja sam samo nesrećan kada gledam kako u ovom gradu jednu meru koja je bila, po mom mišljenju, potpuno opravdana. Znači, to je mera za penzionere. Ljudi, mi smo rekli, ko ima manju penziju prvo od 16, pa smo podigli na 20.000 dinara, dobit će pomoć od 20.000 godišnje. I to se tako delilo. Pola tih ljudi danas i ne zna da je to bilo od grada. Ne zna oni kakve to veze ima, da li je Đilas, da li je ovo, ne zna ništa. Međutim, ova vlast došla to ukinula. I sad, posle 3 godine, oni kažu, evo vama, gospodo,
senior kartica. I sa tom karticom imate popust, ne znam, 5-10% u prodavnicama. Istina, nemate za hranu, nemate za hleb, nemate za mleko, nego je popust ne znam na šta. I možete svaki dan da idete na hipodrom da jašete, bit će to isto popust. Pošto je poznato da penzioneri prvo što ujutru urade, odmah na hipodrom, mislim, naravno. Ali, tu se, ne mogu ja da kažem da taj popust neće da donese neku uštedu, znate. Znači, taj neki popust u radnji je bolje nego nikakav popust. Super, eto, ima popust. Onaj koji ima penziju 15.000 dinara, recimo, eto, on je u ovoj kategoriji koje mi pomažemo, sigurno. Pa koliko on potroši novca u prodavnicama mesečno? Koliko može potrošiti? Dok odvoji za lekove, za infostan, a potroši 7, 8, 10.000, nije važno. E sad ima popust ne za hranu, ne za, a on kupuje samo hranu. Ali opet, kroz taj popust nešto će onda uštedi. Možda, ako je 5-10%, uštedeće 300 dinara. Eto, recimo. I to je dobro. Eto, i 300 dinara, i za ne treba reći to je ništa. Kako ništa? Svaki dinar vredi. Lep 10, da, tako recimo. Je. Pa eto, recimo. I sada 12 meseci 3600 dinara. I sad vi meni kažete, ja neću reći, nije dobro to što neko pomogao penzionere sa 3600 dinara godišnje. Dobro je. Ali kako je bolje da mu damo popust da uštedi 3600, nego da mu damo 20.000 dinara u kešu pomoći, pa neko on sam bira šta će da radi. Pa ne možda mi kažete da je bolja ta senior kartica gde će da uštede 300, 500 mesečno, 5-6 hiljada godišnje, nego 20.000 date nekom u kešu. Kako je to bolje? Meni to nije bolje. E, zbog toga, kad mi budemo vlast za 2 meseca u ovom gradu, mi ćemo da vratimo i 20.000 dinara. A neko ostane ta senior kartica, evo nećemo da je, što bi sad mi kao majstor rekli, ovo ništa ne valja. Kome to znači, evo ostaćemo to, to su već neke stvari. A mi ćemo pare, ja dodam. Zato što je moja ideja da tim ljudima omogućimo da žive duže i bolje, a ne da sad ja pričam o popustima na sahrani i nekim stvarima koje tu postoje. Neću pričam o tome što znam da stari ljudi razmišljaju o tome i tekako i razmišljaju šta će se desiti, znamo ćemo umrem jednog dana. Mislim, kako će sad ta sahrana? I njima i to znači. Zato ne želim da govorim negativno o tim stvarima, ali meni to deluje zaista, zaista ružno da vi na istu karticu date popust u radnji, popust na jahanje i popust na smrt, mislim. Meni to deluje neprimereno, ali opet poštujem, evo, to je postojaće i dalje kartica, ali će dobijati novac da mogu da žive bolje. Inače, kada spitaju dakle pare, pa ja ću odmah da vam kažem, 100.000 penzionera otprilike ima sa primanjem manje od 20.000 dinara. I vi njima kad to date, to je 15 miliona evra godišnje. To vam je manje od 2% gradskog budžeta. I nemoj neko da vas ubeđuje da nema para za to. Ne, šta, 2% nema. A za udžbenike nam treba negde malo manje od 10 miliona. To je znači manje, to je 1,5% budžeta. Znači, za te dve mere, besplatni udžbenici, ne treba toliko. Jeste, uvešćemo, znate, mladi bračni parovi, ljudi se venčaju, treba žive s roditeljima, nema gde da žive. Ja kažem, dobro, a što mi njima ne bi pomogli, recimo, 150 evra za te pare, možda se nađe negde stan, ne u centru grada, ali može se nađe stan u kojem može se živi, pa oni uzmu tih 150 evra za stan, pa sad da će da platite stanarinu ili će daju za kredit neki, pa plaćaju, to je njihova stvar. A mi njima pomognemo da oni prave svoj dom i svoju porodicu. Pa im onda omogućimo da imaju decu, da upišu decu obdaništa. Pa da ta obdaništa budu besplatna. Zašto nam treba oko 20 miliona evra u odnosu na sadašnje pare i da imamo isti sistem kao u Beču. To je znači još 2,5% budžeta, pa su besplatna obdaništa. Pa se upišu u školu koje će biti nove i kakve treba da budu i održavane na pravi način i tamo imaju besplatne udžbenike. A tim nastavnicima povećamo plate, pa su onda oni još više motivisani da rade sa tom decom, iako oni iz ove plate sigurno rade super. Evo, ja sam imao decu u školi, nikad jednu primjeru nisam imao ni na koga ko je radio s njima. Išli su naravno u državne škole, najnormalnije sa svom ostalom decom. A onda, kad završe tu osnovnu školu, dođe srednja, pa ćemo i tu pomognu, pa eto, dođu fakulteti, pa dobiju mogućnost da imaju 150 evra dotaciju za stan, za kiriju i tako dalje. I onda smo mi omogućiti ljudima da zaista razmišljaju da ostanu da žive u Beogradu. I to je moja politička filozofija. Ja u to zaista verujem. Da ne verujem, ne bi se bavio tim. Verujete u pobedu, koliko sam shvatila iz čitavog vašeg izlaganja? Ja sam uvek verujem u pobedu, sve ono što sam radio. Ponekad sam previše i da ne kažem tvrdoglav, ali uporan. Ali znate, ja sam uvek verujem u pobedu. Ja sam došao u Košarkaški savez i verovao sam da ćemo tamo da napravimo, pošto smo mi košarkaška zemlja. Ja volim taj sport i čitav život sam u njemu. I onda su mi se malo smejali kad sam govorio, posebno ove devojke iz reprezentacije, kad sam rekao ićemo na olimpijadu i bit ćemo u vrhu Evrope, one su mi rekle, da ko je broj,
kakvi mi nemožemo na evropsko prvenstvo. Pa mi evropske prvakinje, pa 20.000 Beograđana ih čeka na balkonu, ispred balkona, pa one na olimpijadi, pa one medalje na olimpijadi, plus ovi naši muškarci koji haraju Evropom godinama, vrh sveta, vrh Evrope i eto, to je, znači, uvek može pobjeda. Zašto ne? Znači, sad ja treba da verujem da će, evo, ovu emisiju sluša sa određen, gleda određen broj ljudi i ja treba da mislim da oni misle da je bolje da nema pomoći penzionerima, da nema porodiljama, da nema trudnicama, da bolje da sami plate knjige, da je bolje da im deca ne budu u obdaništu jer nema mesta, nego da budu, da je bolje da se grade shopping centri nego obdanište, domovi zdravlja, da je bolje da imaju manje plate u školstvu i zdravstvu, pa čekajte, izvinite, pa to je nemoguće da misle. Znači, sigurno velika većina misli na ovaj način. I sigurno će ova vlast da nastavi da ubeđuje ove ljude, e, taj Dragan Đilas, ja čitam to kad mi pošalje neko od tih prijatelja, pošto ne čitam ove, nemam snage, osim da se smejem, kad je bila priča da Sergej Trifunović se slikao s nekim porno glumcem, pa će taj da bude u projektu Leglo poroka Beograda, da će ovde da bude legalizovana droga, kladionice i da će na kraju da taj da bude gradski sekretar za kulturu. To mi je stvarno bilo najsmešnija stvar koja se pojavila do sada. Mislim, u Informeru. Mislim da to utiče na građane, sada kad im servirate takve informacije i plasirate ih konstantno iz dana u dan. Naravno će nekoga da utiče. Evo, meni kažu prijatelji, ono šeto decu u parku i sede troje penzionera, dve gospođe i jedan gospodin. I oni kaže, evo ga, onaj će se vrati, sad je puna kasa, pa će opet da prazni kasu. I šta sad? Ali ti ljudi, znate, oni gledaju svaki dan Pink, gledaju taj RTS, oni slušaju to, čitaju to po tim novinama. Pa mislim, naravno će neko... Pa da li njihova kasa puna, gospodine Đilas? Čija? Pa tih ljudi koji tako komentariše. Pa nije, ali znate, oni ljudi jednostavno veruju u to, mislim. Ja moram da pokušam da ih ubedim da to nije tačno, ali ne time što ja pričam ovim ljudima koji to priča. Pa vidio sam ja to, mislim, naš predsjednik države gde god ode, on kaže, ja neću pričam o Đilasu, onda bude pola emisijome. I onda ja ništa ne znam da radim. Smeje se na moj ekonomski program, pa se nasmeje na moju priču o koncesiji za aerodrom, pa se nasmeje na moju priču o vantelesnoj oplodnji, pa onda kaže, ja tu ništa ne znam. Pa dobro, evo, on sve to bolje zna, svu tu ekonomiju zna bolje od mene, ako se nikad ovom biznisom nije bavio, a ja napravio najveću firmu u tom biznisu pola Evrope. Sad sam shvatio se i u košarku, ne razumijem da si to razume. Evo, priznaj mi, to se razume bolje. Evo, sve se bolje razume od mene, ja nemam nikakav problem, evo, to da javno kažem o vašoj televiziji, sve je bolje. Ali, ako možeš samo da pustite malo nas u Beogradu, da biramo gradonačelnika, i ako vam nije problem da vi stavite ko će da bude vaš gradonačelnik, pošto od toga pravimo cirkus svake 4 godine, stavite neke ljude na listu, a onda neki 15. bude čovjek. Mislim, ja mislim da Beograđani hoće sami da izaberu gradonačelnika. A šta mi je što stranka koja je sad pripadao nije prihvatila promenimo način izbora i da vi i ja izađemo sutra i zaokružimo čoveka. Pa ko je za Šapića, on zaokruži Šapića. Ko je za Đilasa, Đilasa. Ko je za, sad ne znam ko je za, ko je za Vučića, pošto je on će biti gradonačelnik, pošto ne znam ko je, izvinjam se, ne znam ko je drugi, on zaokruži Vučića. Pa je onda on, pošto je blizu predsjedništvo i ovaj stari dvor gde je grad, može prepodne da bude predsjednik države, a popodne bude gradonačelnik. Dobro, obzirom na to koliko sati radi, to je moguće, gospodine Đilas. Pa dobro, ja poštujem kad neko radi, nemojte tako. Znači, ja poštujem, ja verujem da su moji Vučić zaista puno radi. Dobro. I on stalno negde nešto, stalno nešto priča, radi, ide po televizijama, ali ne mogu da kažem da ja ne vidim da on čovjek nešto radi. Ja samo mislim da su rezultati loši. Ja ne govorim o njemu lošim rezultatima. Znači, ja ne znam zašto je problem ako ja mislim da će Srbija da se pomeri na bolje, tako što uložimo u poljoprivredu, tako što napravimo 10 firmi kao PKB, vi mislite treba se proda PKB, ja mislim treba se napravi još 10 PKB-ova i sad su to su dve ideje. Što sad? Hajde pričamo o tome, kakve veze ima? A sad zamislite, znate one igre kako uče decu da budu tolerantni u školi ili u tim projektima. Uzmu 10 jednih, 10 drugih. Jedni se zalažu za ovo, jedni za ovo. A onda posle 45 minuta promene. Pa ih nateraju da brane drugu stvar. Ajde sad vi zamislite da neke stvari koje neko predlaže, evo ta koncesija aerodrom, ja kažem ne treba, oni kažu treba. I sad svi brane. Ajde sad zamislite da se promeni. Kako bi sad ljudima to izgledalo? Što ne bi malo i o tome razmišljali? Gledamo šta ko priča, a ne ko je taj ko priča. Znači ja zaista ne prihvatam da je meni bilo ko neprijatelj, prihvatam neko politički protivnik i mogu da pričam o delima. Ja ne mogu da pričam o pojedincima, niti želim da ja vičem neko je lopov, kriminalac, neznalica,
te reči... Špijun i tako dalje. Nećete to čuti od mene. Ja se izvinjavam ako neko to očekuje da ja tako pričam, pošto oni tako pričaju o meni. Ja to neću raditi. Dobro, mi od vas očekujemo da nekako osvežimo Beograđanima pamćenje na neki način, ali i da čujemo kako će to živeti bolje. Mada uglavnom kada ljudi govore o vašem dosadašnjem angažmanu, kažu pa imao je i on svoje neke loše stvari koje će popraviti. Gospodin Đilas, sa ove vremenske distance, šta je ono što biste popravili? Šta je ono što mislite da je bilo pogrešno? Znate vi, pa ajmo da postavimo to drugačije. Svaki čovjek kad bi se zapitao u životu, a da ima više od 18-20 godina, jer u tim godinama do možda, ajde, malo i više, 24, 25, 26, neki boga mi i do 28. godine misle da nisu to neke godine kada se previše razmišlja o greškama i tako dalje. Ali kad prođete neke mlade godine, gde ipak razmišljate mnogo više o tome šta je ispred vas nego šta je iza vas, svi kad malo se okrenemo ovako i pogledamo, shvatimo da smo u životu neke stvari grešili. Ja mislim da smo mi neke stvari jako uspešno radili u Beogradu. A da smo neke stvari radili manje uspešno u Beogradu, mislim. Znači, manje uspešno smo se, recimo, ja kao gradonačelnik bavio kulturom. Nisam se time bavio dovoljno, ali sada razgovaram s ljudima iz te oblasti. Prvo, ne znam dovoljno, mislim. Iskreno kažem, ja znam više o sportu nego o kulturi, mislim. Ne mogu ja. Ja znam više matematiku je završio mašinstvo, nego što znam neke društvene nauke, neko koji je završio pravo. On je sigurno bolji pravnik od mene, mislim, nego ja sam bolji inženjer. Sada, recimo, te stvari mislim da treba da promenimo. Sad ja mogu inženjerski je predložim da na Novom Beogradu napravimo pozorište, pošto Novi Beograd je grad od ne znam koliko stotina hiljada, ništa nije napravljeno. Mi ćemo to da napravimo. Ali neko meni treba, ja ću da se okružim takvim ljudima i razgovaram sa njima svaki dan, da mi oni kažu šta je to, kako mi te neke stvari, šta tu smeta. Da li možemo mi sutra, recimo, vidim JDP kad napravi mesec jeftini karata u pozorištu, mislim, to je red do Beograđanke. Kad je Kokan Mladenović u Ateljevu 212 uveo subotom prestav za penzionere, za, mislim, 100 dinara kartu, bilo je prepuno. Pa možda, ajde ima šta bi se desilo kad bi grad uzao na sebe te troškove, pa malo sponzori, malo grad, naćemo mi ko će da, uvijek se nađu pare za dobre stvari, pa da, recimo, napravimo da svaka prestava bude prepuna, mislim, da. Ali to su stvari koje ja sad predlažem, a očekujem ljudi koji su zaista u kulturi čitav život da mi kažu šta treba. Da li je dobro uveden Bus Plus sistem? Pa nije, ljudi ga nisu prihvatili. Sad je nebitno što ljudi znaju, ne znaju, mislim, što viču, jeste prijatna firma, nije, što ne shvataju da je to jeftinije nego da je bilo drugačije. Znači, sve je to nebitno. Što je to najmanji procenat u Evropi koji neko plaća. Jednostavno, sistem ne funkcioniše dobro i ja mislim da je sistem dobar, ali smo mi pogrešili kad smo ga uvodili na način kako smo ga uvodili. Nismo Beograđane pripremili na to, pa smo sad došli od toga da imamo probleme. Dobro, ali oni su najavljivali reformu. Toliko je bilo obećanje o reformi. Znači šta, ja sam rekao najiskrenije. Taj sistem radi kako radi u stotinama gradova Evrope. Nagrade smo dobili mnoge po svetu za to. Znači, meni je došao gradonačelnik Košica u posetu, ja sam mu rekao, ne kaže, imate isti sistem. Ja kažem, imamo, naši ljudi neće da karticu ono prinose onim aparatima. On mi čovjek kaže, misliš kad izlaze? Ja kažem, a kak i kad izlaze? Misli, kad izlaze, niko i ne razmišlja. On kaže, pa kako bre, pa kako im skineš od karte? Ja kažem, čuti, pusti, nije važno. A on kaže, neće kad ulaze. On kaže, kako neće kad ulaze? Pa neko, ajde, i onda smo išli da gledamo to. On je čovjek bio šokiran, misli, nije mogo da vere. Pa onda napišemo, uđite na prednja i na zadnje, ovde izlaze, onda ljudi ulaze gde hoće. Znači, jednostavno, ali mi moramo da kažemo, ček, stane. Pa ne može, nemoguće je da ljudi koji žive u Beogradu, ako je nešto dobro, rade protiv sebe. Hajde da mi objasnimo da je to dobro. Hajmo da promenimo, to bi ja najviše promenio, ako ste me već pitali, u odnosu na te 4-5 godina, sam ja tad radio potpuno ovako, pravolinijski, sad hoću obdanište izgradnje, hoću škole, hoću ovo, hoću ono, ajmo jedan most, drugi most, šta treba, 4 bazena, ne redni jedan, sva 4 smo rekonstruisali, koliko kilometara ulica, gde je kanalizacija može, znači, ali jednostavno, sad bi malo rekao, ček, stani, sve je to super, ali moraš da pogledaš kako to ljudima, kako ljudi, da ih malo neke stvari uvedeš, mislim, da malo to što ja vidim da je to dobro, moram on prvo da poveruje da je dobro da bi me pratio u tome. Znači, ja bi te stvari zaista menjao u načinu kako sam radio i izgurao bi do kraja projekat koji sam izgurao u PKB-u, to je dođe profesionalni menadžment, da dobije fiksnu osnovnu platu koja je okej i da dobije bonuse i da zajedno sa radnicima pravimo firmu. Znate, taj PKB smo mi zatekli ljudi sa 80 miliona evra duga, sa 14 godina neplaćenih poreza i doprinosa na plate. 10 godina nisu platili struju. I kad smo došli tamo, gledali su mene ovi ljudi iz sindikata,
pošto ja vrlo poštujem ljude koji sindikata se bore za zaista prava radnika, a ne za sebe, pa se gleda čudno kao je sad došli još jedni ovakvi onakvi. Međutim, zajedno smo posle 3 meseca, napravili smo tim, radili smo, došli smo od toga da je prosječna plata u PKB-u bila 500 evra. I to mi je ta priča kad mi kažu neće on moći da poveća plate nastavnicima. Hoće, verujte mi, ako je moglo PKB-u da bude 500, moće na kraju da bude ovde. Ako medicinska sestra u Rumuniji ima 900 evra platu, i ako lekar u Rumuniji ima 2700, pa nemoguće je da ova Srbija, ovaj Beograd, ne može da pola od toga zaplati. Znači, nemoguće, negde onda smo, imamo neku grešku, mislim, ono, sistemsko, či može. E, vidite, i to su napravili u PKB-u. E, onda smo došli do toga da pravi dobit od 20 miliona evra, e, onda su nas menili. E, danas pravi minus, danas opet ne plaća struju, pa duguje 1 milion evra i hoće se proda. Eto, znači, ja bi se još više borio za to. Kao što danas se borim, ne da se borim protiv koncesija aerodroma, pošto ona već završena. Dobro. Ali, ja sam protiv toga. Ja sam protiv toga da se proda Galenika za smešne pare, umjesto da se pozove neki profesionalac, kao što je recimo bio gospodin Babić koji napravio Hemofarm. Ako je znao da napravi Hemofarm u Vrštu, pa kako ne znati Galeniku da podigne? Pa daj damo njemu da je podigne, pa da vredi 100 miliona, pa da traži partnere s kojim radi zajedno. Ne da prodamo za neku siću, mislim, kao što je prodata. Sad aerodrom Beograd. Sad je to najveća polemika koja postoji trenutno. Ja, kako da vam kažem, ja ne znam oko čega se vodi polemika. Znači, nas vlast ubeđuje da je bolje da umjesto 27 miliona evra, koliko sada imamo godišnje od aerodroma kao dobit, ovakvog aerodroma, bez ikakvih ulaganja, da je bolje da imamo 20 miliona godišnje. Pa kako je bolje 20 nego 27? Ja tu logiku, da je neko došao i rekao, vi sad imate 27, dobro. Evo, da ćemo mi 35 po godini i mi ćemo da investiramo, što je naša stvar, jer mi investiramo da bi više zarađivali. Ja nešto volim vas ili volim onog Đilasa ili onog Vučića. Ne, brate, nego da napravim pare. Evo vam 35. Ja bih rekao, ček, stani, da imamo 35, sad je 27. Dobro bi to izgleda. Još ako imamo neku garanciju, pa imamo neki bude u profitu, još bolje. Ajde da vidimo da pričamo s tim ljudima. A ne, vi mi kažete, ne, ti sad imaš 27. E, da ću ti ja 20. I ti kažeš, upo, je fenomenalno. Znate... Pa gde je tu zdrava logika? Pa ne znam, evo, ja to poredim sa jednim slučajem za koga sasvim slučajno znam u vreme kad su one sankcije bili. Tad se benzin prodavao na ulici, sećate, vi se nećete, vi ste mladi. Mama su pričali, pričali vam roditelji. Benzin se kupao na pumpi, mislim, ima ovde nekih ljudi iz ovih kamera što sede, oni se sećaju tih vremena. I onda idemo, koliko je dve marke, dve i po marke, mislim, platiš, ne, povijem, sad si sipo, samo da ide malo. I bio je tad jedan čovjek, danas zove se Čed, stvarno se zove Čed. I bio benzin 2,5 marke. I on dođe i pita koliko benzin, ovi kažu 2,5 marke, on kaže možda 3. Ovi kažu, kako bez za 3? Pa kaže možda 3 da se plati. Ovi kažu, pa možda 3. I on plati 3 marke. Oni kažu, pa da, e tako i mi. Jer možemo damo 20 miliona, imate 27. Mi kažemo, može, super, fenomenalno, ovaj 7 nam je višak. Pa čekaj bre, kako je? Znate, ajde sad budemo ozbiljni o tome. A ova šala ošte nije neozbiljna, nego istinita. I iskreno danas tako mislim. Znači, potpisan je taj ugovor, potpisat će se, godinu dana će se potpisivati. Mi nemamo pojma šta o njemu piše. Mi samo pričamo o neki 501 milion, što je fenomenalno. 7 će se ulagati u 25 godina. Ovo jedna ministarka kaže, to je ubrzani razvoj aerodroma. 25 godina ubrzani. Pa koliko je usporeni, mislim, izvini, 125. Znači, dobro, evo, ubrzani razvoj, daćete neke pare, ko će to da meri, ne znam. Ali onda shvatimo da jedan Ročanin koji je predsednik, direktor kontrole leta, 3 godine može nikoga smeni, jako podnose zaposlene pritužbe za mobbing, za seksualno uznemiravanje, tenderi nelegalni, sve, nikoga ne dira. On čovjek u četvrtak napravi svoju istorijsku grešku u životu, da intervju i kaže, pošto po novom zgrada gde je kontrola leta, on je toranj, pripada aerodromu, mi moramo novi da napravimo, bit će najveći u svijetu, pošto je sve najveće, naravno. I to nas košta, ne znam, 10 miliona evra, uzećemo kredite IBA, IBRD-a, i ono svemu tome priča, tako mi saznamo da smo zgradu tornja dali Francuzima, što nas košta tih nekoliko 10 miliona evra, i gle čuda, vlada ga razriši istog dana. Znači, ove 3 godine šta je bilo, sve što nema veze, ali pošto si zemljače ispričao nešto nije trebalo da ispričaš, onda tebe više tamo nema. E, vidite, tako ćemo saznati ko zna šta još. Evo, meni se nešto javlja da će sutra taj parking
koji danas su pare parking servisa, možda sutra biti pare aerodroma i tako dalje. A to su milioni evra sad godišnje. Ko zna šta će još tu da se pojavi? Ja samo kažem, ma super ti Francuzi ako znaju posao, hajde radimo zajedno s njima. Hajmo, zašto bi mi, ako već nam neko treba, ja mislim ne treba niko, ali hajde, treba. Hajmo zajedno pravimo pare. Što bi sad pare od aerodroma Beograda išle Francuzima, ne Beograđanima i građanima Srbije? Samo mi to kažete. Znači, ako oni imaju interes da ulože i veruju da će uz navodna ta ulaganja te pare napraviti još više para, to znači da mi možemo bez problema to uraditi. A što mi nismo uzeli kredit 50 miliona od EIB-a, EBRD-a i napravili još koliko treba onih gejtova, terminala, šta još treba da bi aerodrom imao više putnika? Zašto? Zašto smo molili Francuze da zovemo to da radi? Ja mislim da nismo, zaista. Ja zaista mislim da nismo. I verujem da nismo. I da imamo dovoljno i pamet i znanje. Na kraju krajeva, šta će ti Francuzi da urade? Pa da stave Francuza direktor aerodroma i on će da vodi. Pa što nismo pozvali tog Jean-Pierre-a, kako se zove, rekli mu koliko ti daju ovi tvoji? Toliko para. Evo ti 20% veće plata, aj vodi za nas. I onda bi on nama pravio te pare. Što bi dali nekom ono što je naše? Ja ne razumem to. Da, pa dobro, vidjet ćemo kako će to da se odrazi nakon nekog vremena. Da, prvo da saznamo što hoće pišiti tom ugovoru, pošto mi saznajemo godinama, tako da... Pa ne znamo i za neke mnogo važnije stvari šta piše. Pa ne znamo, nažalost, šta da radimo. Ali dobro. Htjela sam da vas pitam, obzirom na to da ste pomenuli cenzuru u medijima na početku našeg razgovora, i sad ja se sećam 2012. godine... Kako je cenzura? O meni sve može da se obje. Znači, ja sam živi dokaz da cenzura... A možete da odete negdje da to demantujete? Pa niko me nešto nije zvao do sada, ali dobro sad, Bože moj. Da, ali sjećam se te 2012. godine kada su bili u pripremi izbori i tada je također bilo napada sa svih strana, ali nigde nije došlo do klasične cenzure. Volela bih da mi prokomentarišete, ne znam da li znate da je gospođa Mira Petrović dobila instrukciju da našu televiziju skine sa KDS-a. I mi se više ne emitujemo, nažalost, mnogih građana koji plaćaju taj kablovski operater i sada više ne može da se čuje reč opozicije. A to je čisto iz ekonomskih razloga. Ja mislite. Ne znam da li vašu ironiju mogu svi da razumeju, ali ajde da to pojednostavimo. Pa ja mislim da ovaj smeh mogu, ali evo pojednostavit ću. Pa ja mislim. Znate, prvo demanti ste me pitali. Pa čekajte, Duško Kravić napisao, demanti je kao kad uzmete, znači kad vas ocrne, kad kažu ste lopu, pljačkaš, kriminalac, mafijaš, nasilnik, ne znam šta više, od dece, od timo, ne mogu da ponovim sve to. To mi je, kaže, kao kad bacite džak perja sa Beograđanke, a demanti je kad skupljate pero po pero. Znači ja to da demantujem, mislim, samo trošim energiju, snagu. Ja obično, sad su prestali mi pišu ta pitanja, do sad su me pitali, ja ih uvijek pitam, ma priznajte da je ovo neka humoristička emisija, da je ovo neka skrivena kamera, Newsnet, mislim, pošto to je nevjerovatno. Pitao sam prestao i to da radim. Pošto više ne pišu, tako da nemam šta da odgovaram. Ali, druga je jedna stvar problem, znači, što bi neko smeta ova naša televizija? Šta sad će se, sad kao, eto, izbacite iz poštinog kabla i sad neko više ne može da gleda, a što je to problem? Pa ko će neko gleda, gleda? Ako neko neće da gleda, ne mora da gleda. Ja sam siguran da u ovom trenutku mnogi ljudi koji mogu da gledaju, gledaju nešto drugo, pošto je interesantnije od toga da slušaju mene. I to je potpuno u redu, mislim. I ja baš ne volim da gledam emisije gde političari nešto pričaju. Malo mi to dosadno. Ali, što sprečavate ljude da čuju? Pa sad, osnovna stvar je, pustite ljude da čuju, da vide, da sami zaključe. Ne, mi odijemo drugu priču. Mi ćemo da građane Srbije držimo u neznanju. Mi ćemo ih ubeđujemo da je ono što oni misle da je crveno, da je žuto, ono što je zeleno je plavo i ponovit ćemo 5000 puta dok na kraju ne počnu više da misle da ili su daltonisti pa su počeli da brkaju ili nešto nije u redu. Da, roze boju uglavnom prepoznaju. A da, roze prepoznaju pošto ima svuda. Ali, znate, ti ljudi malo zaboravili, oni su dobili neke nacionalne frekvencije. Kad su dobili te nacionalne frekvencije, tamo su neke ugovore potpisali o nekom informisanju građana na pravi način. Postoje neka tela kao što su taj REM koji bi trebalo time da se bavi, da vidimo mi šta se tu pojavljuje. Ja mislim, trenutno sad na tom Pinku samo se menjaju ovi, malo onaj iz Telegrafa Milovanović, malo Informer, malo Stefanović, malo Mali, svaki dan, o meni naravno, o kome bi drugom, mislim, šta pričaju.
gostuje predsednik kad hoće, gostuju svi, to emisije traju koga ti isto tako kod ovog Marića na tom Happy-u. Inače, frekvencija je dobijena sve vremena da bude pola dana dečija televizija, pola neka druga. Jesi, ne znam koji deo je taj za decu tih pola dana, da li kad su oni reality, mislim, ili kad gostuju ovi političari, mislim, pošto i trećeg nema, mislim. Ali jednog dana će to telo morati početi raditi svoj posao. Jednog dana će morati kaže, čekaj, ne može to tako. Pa ne možete vi svaki dan pričate ovim ljudima po sat vremena, dva, pet i govorite najgore stvari, pa onda bar toliko isto vremena treba oni da pričaju. Znate, ja sam rekao, pa tužio sam ja i taj Pink, dobio sam presudu, pare sam uputio u humanitarne svrhe, naravno, i dobio sam neki novina. Sad ja imam, sad imam toliko tužbi, svaki dan trebam tri puta na nekom suđenju. Mislim, to postoje besmisleno potpuno. Potpuno be, oni ljudi ubeđuju da taj PKB, u stvari, mi ga podigli, spasili da ga ne bi kupili neki ljudi za 1 evro, a oni sad pišu kako smo ga mi u stvari uništili da bi ga oni kupili. Pa čekaj što ga ne kupiš, onda 5 godina ako smo ga uništili, mislim. Znači, aj malo, znate, ovo više nije politika. Ovo je sad zdrav razum. Ovo je pitanje zdravog razuma. Znači, evo, znači, mi došli u PKB 2000, ne znam, 10. 11. Dug 80 miliona, nema plata, nema ničega. Sve to ima, dobi 20 miliona, oni kažu, ne, ne, vi ste došli da uništite. Dobra je. Da bi neko kupio za male pare. Evo, prošlo 5 godina. Pa što nije kupio za male pare ako smo ga uništili? Ili će možda biti da smo ga mi podigli njegovu vrednost, pa sada ako ga neko kupuje, kupuje za velike pare. A vi ga opet uništavate da bi ga taj neko trebio. Znači, dajte malo da, kako da vam kažem, dajte malo da počnemo da razmišljamo svojom glavom. Super sve te novine, te televizije. Hajde tamo gledamo sport i ne znam, muziku i filmove. I neki dečiji program. Hajde zamislite vi da recimo mjesec dana nema Pinka, Happy-a. Ja ne moram da zamišljam, ja ne gledam. Pa ne gledam ja, ali zamislite vi šta bi se u Srbiji desilo da nema toga i da prestane izlaze novine mjesec dana. Evo, napravimo eksperiment, nema novina mjesec dana, nema portala i nema televizije. Pa ja mislim da bi to izazvalo tektonske promjene u ovoj zemlji, da bi jedan deo ljudi koji svaki dan samo to gledao, ne bi znao šta da misli, mislim, kako sad neko nam ukaže. Hajde malo ljudi, umjesto da slušate to, malo razmišljate svojom glavom. Pa onda pokušajte sami neki. Ja nekoga da ubeđujem, kako danas u Beogradu je 100 puta gore nego pre 4 godine, pa meni to ne pada na pamet. Pa svako ima oči, može da vidi. Pa neka sam zaključi da mu je bolje, ako mu je dobro, glasa za ove brate koji su na vlasti. Ako mu nije dobro, onda glasa za one ljude koji će to promene. Mislim, sad ja kao da vas ubeđujem, da li je vama dobro ili nije? Pa mislim. Stvar je vrlo jednostavna. A jednostavna. Samo mi za kraj našeg razgovora recite, da li očekujete fair play borbu? Ajde da se izrazimo u tom nekom sportu. Ne, jel? Kako fair play? Mi znamo šta se dešava. Znamo da su predsjednici opština po Srbiji dobili nalog koliko ljudi treba da prijave, dovedu u Beograd da ih prijave za izbore. Znamo kako da izbori u Pećincima, gdje svako treba da slika listić pa pokaže onome što iz SNS ispred sedi i beleži, a onda ovi ljudi, pošto seljaci stari nemaju telefone, pa izmisle javno glasanje, pošto ne mogu da slikaju. Mi ćemo pred toga da se izborimo. Protiv ovoga u medijima ne možemo se izborimo. Evo, da završimo sportski. Znate, to vam je, vi kad igrate utakmicu neko, recimo futbol, pošto aj nemojte košarku, svi igraju futbol. Onaj koji krši stalno pravila, udara druge, on dobije crveni karton i zbog toga je u slučionici, kad se završi utakmica, nema čestite, nema aplauza. Ovi ljudi bi trebalo odavno su u slučionici i da nisu više na terenu, s obzirom na to šta rade drugim ljudima koji drugačije misle. Ali to se neće desiti. Mi da bi doveli od toga da oni ne budu na terenu, moramo pobedimo. I mi na ove izbore idemo da pobedimo. I ja se nadam da će Beograđani da prepoznaju našu iskrenu želju da se pobedi, da promenimo neke stvari, energiju koju imamo. Garantujemo da ćemo održati ove stvari 12 mjeseci. Ja mogu da garantujem, rekao sam čak, Olja Bećković me isprovocirala pa sam rekao u Ninu, ja garantujem svojom imovinom da ćemo zaista u 12 mjeseci sigurno da vratimo i penzije i besplatne udžbenike i sve ove stvari koje zaviste od nama, treba za to mjesec dana, a ne godinu dana. A da ćemo početi gradimo obdaništa, da sve ćemo da odradimo. Ja za to garantujem. Evo neka neko drugi dođe i garantuje. Zamislite vi da je sad došao neko ko je tad bio na vlasti, ne pominjem ime, rekao, ja garantujem svime da se, evo, neće se baviti politikom, ako za 4 godine Beograd na vodi ne bude izgrađen kao što ja obećavam. Šta bi danas bilo? Da li je bolje da sad mi kad pogledamo sa gazele ne vidimo više onu grozotu? Jeste bolje, brate, kako nije bolje? Bolje, mnogo bolje. Koštalo 100 miliona evra, ali dobro. Ali bolje. Ali nije to tema. Tema je što ste obećali da će biti gotov za 4 godine, 3,5 milijarde ulaganja i 20.000 radnih mesta. Tamo radi nekoliko desetina, možda stotina ljudi
ulaganje arapske strane je nula, jer se sve gradi iz kredita, iz para ovih koji su kupili stanove, dobili su 68% vlasništva firme i sad je rok 30 godina. Pa ne, to ne deluje u redu. Ne znam vama, meni deluje to jako loše za Beograd i za Srbiju. A da li je bolje da nema više lokomotiva, vagona, pruge? Bolje, stvarno bolje. To ne sporim, ali nije to tema. Tema je šta ste obećali, niste uradili. Da, gospodine Đilas, vidjet ćemo se, ja se iskreno nadam, i u nekom narednom periodu. Mi ćemo vas zvati. Pazite, mi ćemo se vidjeti ovde, ali se bojno će vas sve manje i manje moći da vide, da vide na ovim kablovima i to, ali borit ćemo se. Nemojte, molim vas, i nad popom i ima pop. Ma, ljudi moji, bio Slobodan Milošević, misli smo neće nikad otići, ovaj će da bude još 100 godina. U jednom danu je nestalo to, svi se čudili kako je. To je kao onoj priči, onaj kralj što se oblači stalno kao novo dela, kada dođu dva prevaranta, daju mu kao najtanje, ne vidi se. I onda svi ču, jao, super, jedna krema dete viče, pa car je go, i tog trenutka je kraj. Mi smo se vrlo približili tome da neko vikne car je go, pa ne ja, ali Beograđani hoće. Hoće. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vam. Poštovani gledaci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Vidimo se ponovo sa početkom u 10 časova sutra. Ja vas pozdravljam i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana.